Gde ste, dečaci i devojčice, dobrodošli u moje novo video gde ćemo danas da snimamo jedno iznenađenje, a pre to bacite like i subscribe ako hoćete, ja vas ne trebam. I htio sam da vam zahvalim za 73 subscribera, hvala vam mnogo, možda imam više kad ovo snimim. I eto, hvala mnogo, sižemo mog druga u takmičenje, on ima... ima 87 i još pet subscribera i ga stižem malo to 5 subscribera i mislim to je mnogo, ajde 5 ljudi i stižemo ga, to još malo nam fali, to sam htio da kažem. I iznenađenje je moja lopta, fudbalska nova, evo mi je prva fudbalska lopta Adidas, malo ne se gleda lepo, zavrte na kameru i ne se gleda. I može ovako se gleda, ne. I evo, ovo je broj 5 lopta. I malo izduvana je, pa moram da je napumpam, evo vidite tu. Pa sutra ćemo da igramo futbal u ovom dresu, ako bude toplo za ovaj kusi, za kratke rukavice i šorts. I pa da, lepo. I... teo sam i da vam se zahvalio sa vam se. I to je to, dečaci i devojčice, za ovo video. I vidimo se u drugo. Ajde, čao. Dečaci i devojčice, samo jedan shoutout pre da završi video. I evo ga tu. On mi je 73 subscriber i mislim da je cool youtuber. Iz Rusije mislim da je. I snima Minecraft video, sve. I evo ga, nema. I evo, subscribeajte se na njega, da ima više subscribera i hvala vam mnogo za 73 subscribera. Ajde, čao!